Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi kao i svakog dana tokom trajanja 20. salona knjige i grafike na regionalnoj televiziji Pirot pratite hroniku dešavanja na ovom događaju. Dakle, zaista puno dešavanja na 20. salonu, jubilarnom 20. salonu knjige i grafike. Kao što ste mogli da vidite i u našem redovnom programu, sinoć je održana jedna interesantna promocija koja se bavila ljudima koji se bave verom u našem gradu, u pitanju edicija Episkopi Piroćanci. Već danas, o tome ćemo naravno pričati i u današnjoj emisiji, a već danas dosta dešavanja. Uprkos činjenici da je zimski raspust produžen, organizatori iz Doma kulture odlučili su da ipak organizuju dešavanja sa dečijim piscem, pa se tako Miloš Petković družio sa decom danas u toku prepodneva, potom imao i promociju svoje knjige koju je zajedno uradio sa Acom Celticom, pevačem jedne od najpoznatijih grupa u Srbiji, bendom Orthodox Kelts, i sa našim Piroćancem Igorom Krstićem. Pre toga održana je i promocija knjige Senke stare vere. Dosta dešavanja i danas na salonu knjige i grafike, zbog toga vam predlažem da ostanete i dalje sa nama. Dakle, kao što ste mogli da čujete u najavi našeg programa, sinoć je od 18 časova pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić održalo promociju jedne interesantne edicije. U pitanju je promocija edicije Episkopi Piroćanci. Ovoga puta radilo se o Vladiku Kirilu Živkovića. O čitavoj ovoj knjigi govorili su Dušan Rančić i Milica Krstić, pa pogledajte kako je sve to izgledalo. Prvo bih htjela da se zahvalim svima koji ste došli večeras na promociju knjige. Knjiga Vladika Kiril Živković je jedna iz edicije o episkopima Piroćancima. Posebno je značajna zbog same ličnosti episkopa Kirila, koji je brinuo i o pojedincu i o celom svom narodu. Značajno je ono što je on ostavio nama. Svoje izbrano slovo, katehizis, koje svojim sadržajem je itekako toliko aktuelno da bi danas bilo zanimljivo da se izučava u školi. Dušan Rančić, autor knjige, posvetio je nekoliko godina istraživanju života, rada, delovanja Vladike Kirila. Za jedan nepravedno zaboravljeni um bilo je mnogo više zapisa u literaturi nego što možemo da zamislimo. Ipak Dušan je uspeo da sažme sve u jednu knjigu, ukaže na značajnost i jedinstvenost ličnosti Vladike Kirila, poveže ga sa rodnim krajem Pirotom, teritorijalno, jezički, duhovno, a pritom jasne misli pretočene u rečenice drže pažnju i ne dozvoljavaju da se odvojimo od tog sveta i vremena. Zamolila bih Dušana da nam on kaže nešto o knjizi. Hvala Milici na ovako lepom uvodu. Ja bih se zahvalio svima opet i u moje ime koji ste došli, a posebno zahvalno svima onima koji su učestvovali u izradi ove monografije. Ovde pored mene prisutne Milice Krstić, Mime Jovanović, koja onako skromno sedi u publici. Svakako bez pomoći gospodina Borivoja Čalića iz Pakraca, koji nam je dostavio dosta podataka. Također mojim saradnicima Željku Peroviću, Davoru Mandiću, prevodioca sa engleskog jezika Dušanki Jovanović, također štampariji Pi Press, i svima ostalima koji su pomogli da ovo izdanje dođe u ovu završnu fazu. Šta reći posle nekog istraživanja? Prvo bi napravio jedan kratak uvod i morao da kažem da je na ovim prostorima bilo prisutno hrišćanstvo u najranijem periodu. Možemo govoriti o nekoliko faza, a pre svega ona koja je još iz apostolskog perioda. Zna se da su na ovom području, na širem području Balkana, odnosno na prostoru Ilirika, kako su tada nazivali Rimljani jedan veliki deo teritorijalne jedinice na zapadnom Balkanu, ali i šire, koji se zvao se Ilirik ili Velika Ilirija, i još u ta drevna vremena imamo pouzdane podatke
da su dolazili apostoli. Među prvim apostolima je apostol Pavle i o tome imamo svedočanstvo i u poslanici Rimljanima gde on govori da upravo posećuje drevni Ilirik. Osim toga postoji i usmeno predanje da su pored samog apostola Pavla dolazili i apostol Andrej, Luka i takođe njihovi učenici. Tako da možemo govoriti o tome da su se na ovom prostoru i razvile prve hrišćanske zajednice. Imamo o tome i pisanih tragova, recimo Epifanije Kiparski govori o tome. Imamo podataka da je i Tit, učenik samog apostola Pavla, bio u Dalmaciji, a sa druge strane, kada govorimo o prostoru Ilirika, moramo govoriti po rečima Jovana Rajića da je on zahvatao jedan ogroman prostor od Dalmacije, Panonije, takozvanih oblasti Gornje i Donje Mezije i prostirao se sve prema Sofiji. Tu se izdvajaju dva velika centra. Jedan današnji centar nosi naziv Sremska Mitrovica, poznat kao Sirmijum, a drugi od tih velikih centara jeste današnja Sofija ili Serdika. U međuvremenu, u periodu ranog hrišćanstva, se razvija još jedan značajan centar, a to je Remizijana. U to vreme, otprilike negde u četvrtom veku, je poznat i Nikita Remezijanski, naš veliki svetitelj, a pogotovo ta Remezijana koja se javlja između dva značajna centra ili grada, a pre svega to je pomenuti Sirmijum i Serdika, a u međuvremenu i Nais ili Naisus, današnji Niš. Po tom putu, koji je takođe bio poznati kao vojni put, via militaris, se kretalo i stanovništvo, išla je tim putevima takođe i trgovina, i iz perioda četvrtog veka moramo da kažemo da izdvojimo pored Svetog Nikite Remezijanskog još jednu značajnu ličnost, a to je Sveti Jeronim. Iščitavajući neke ove podatke iz tog perioda, možemo pronaći i da je Sveti Jeronim po beleškama Mavra Orbinija i napravio jedno pismo koje je iz pre-ciriličnog, odnosno cirilovskog perioda. A danas od 18 časova još jedna interesantna promocija, nju je organizovala Narodna biblioteka, Pirotska narodna biblioteka. Moderator čitave ove večeri bio je Momčilo Antić, a sa njim su razgovarali i Saša Adamović, direktor biblioteke iz Babušnice, zajedno sa autorom, dakle Aca Zlatković je predstavio svoju knjigu Senke stare vere. Pa pogledajte i deo očitave ove priče. Mi večeras imamo autora, evo sedi pored mene, Acu Zlatkovića. To je ta knjiga koju je pomenuo ovaj kolumnista Nina. A pored Ace Zlatkovića, tu je i Mile Filipov, koji je recenzent ove knjige Ace Zlatkovića, i Saša Adamović, direktor biblioteke u Babušnici, jer je Babušnička biblioteka izdavač ove knjige Senke stare vere. Čime se iz ovog pročitanog mogli ste da shvatite, da pretpostavite o čemu se knjiga Senke stare vere bavi? Bavi se narodnim verovanjima, pre svega u Lužnici. Asca Zlatković je inače istoričar, dakle diplomirao je istoriju. Za svoju temu, za temu knjige, uzeo je etnologiju, ali njegova tema se prostire malo i šire, tako da možemo da kažemo da pomalo je i na terenu antropologije. Zašto ovo kažem? Zlatković Aca nastoji da odgonetne suštinu narodnih verovanja. Dakle, i da ih na neki način, da im na neki način pronađe dublji smisao.
Dakle, mi smo u mnogo prilika se bavili nekako običajima, pa tamo, pa ovamo, ali, dakle, nešto što smo pronašli, što sam i ja pronašao u ovoj knjizi, to je upravo to otkrivanje dubljeg smisla narodnih verovanja. Njegovo korišćenje stručne literature je, tako reći, fenomenalno. Recenzent je maločas rekao da izgleda ima čak i nekoliko stotina, Mile, da li je tako otprilike? Skoro 500. Nekoliko stotina citiranih knjiga, naslova, autora, ali to se ni u jednome trenutku ne može autoru da se pripiše neka pretencioznost, da je on time nešto da pokaže da je učen. Naprotiv, sve teče glatko i sve je autoru, stiče se utisak, neverovatno jasno. On se prosto i ne poštapa tim citatima, nego ih prosto iz nekog razloga korektnosti, jel tako, navodi. On, recimo, bez kompleksa ikakvog upotrebljava termine kao što je, recimo, obred, ritual, kult, što inače nije tako često. I svim tim pojmovima, kako da kažem, odgoneta smisao i na neki način ne tretira to kao samo kao religiju, nego i, kao što malo čas rekoh, u kontekstu neke nauke o čoveku uopšte. Pa pre svega smatram da običaj koji su postojali kod nas, starinski, znači iz stare vere, pre svega moraju da ostanu zapisani, a da se ne bi zaboravili. A plus, treba da budu objašnjeni, znači da se da neki smisao tim običajima i da se kaže koja je suština. A suština zapravo jeste da smo mi kao narod imali neku predhrišćansku veru i koja je imala svoj religijski koncept. I naravno ta vera je ostala i do dan danas, i to u sklopu hrišćanstva. I prvo pitanje je uvek zbog čega naslov Senka stare vere. Mnogi mešaju senke, ali nije senke, nego senka. Pre svega, ako nam je pravoslavlje telo, znači senka nam mora biti paganska, zato što je jednostavno jedno ide uz drugo. I mnogi običaji zapravo iz paganizma su prenešeni u pravoslavlje, sad hteli mi to da priznamo ili ne. S druge strane, interesovanje za ovu tematiku potiče od toga upravo iz tih običaja koji su, recimo, crkva ne propisuje neke praznike od groma, od zmija i o tome slično. A dok u narodu postoji, duboko su ukorenjeni. E sad, mene to interesovalo, dakle to, kako, zbog čega danas narod u 21. veku čuva te običaje, zatim ostale neke običaje poput krsne slave koje smo se uporno držali, zatim kult Džermana koji je prisutan među nama. To je sve trebalo da bude objašnjeno. I ja se nadam da sam uspeo da objasnim u ovoj knjizi, ili barem da pojasnim i da približim čitaocu tu staru veru, odnosno predhrišćansku veru, koju nazivaju i paganizmom. Samo pokrštavanje jednog naroda, prihvatanje tuđe, nove vere, jednostavno nikakav razlog čovek ne bi imao, mislim, u ono vreme. Danas je već situacija drugačija. Znači, postoji internet, postoje knjige, literatura i možete, na primjer, da pronađete sebe u toj nekoj veri. Na primjer, u budizmu, u hinduizmu, u protestantizmu i tome slično. Ali u to vreme, jednostavno, ste bili privrženi svoje vere. Tako da, po mom mišljenju, za promenu stare vere, odnosno prihvatanje hrišćanstva, postojao samo jedan razlog, to je bio čist politički razlog. Primanje hrišćanstva, odnosno to pokrštavanje koje se obično uzima da je počelo u 9. veku, a završilo se negde otprilike sa dobijanjem autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve, zapravo je bilo jedan izbor naroda, ili može se reći prinud. Zbog čega se ovo kaže? Kaže se zbog toga što u tom trenutku, jednostavno, prihvatanjem hrišćanstva, srpski narod i srpski vladar i srpska država
ulaze u civilizovani poredak. Znači, to bi, kao što je profesor rekao da poredio Evropsku uniju, to bi vam otprilike bilo danas kao demokratija. Svaka stranka je demokratska stranka, svaka vlast je demokratska vlast, prava naravno u demokratiji se ostvaruju, tako da je taj neki društveni poredak, odnosno taj civilizacijski poredak bio veoma bitan moment. S druge strane, eventualno odbijanje hrišćanstva značilo bi dovođenje u pitanje sopstveni opstanak. Imamo primjer, recimo, šta se desilo sa Slovenima na severu Evrope. Oni su maltene istrebljeni. Jedni su pokršteni, jedni su pobijeni. Danski kralj Valdemar je 1168. godine srušio poslednji slovenski hram i uništio zapravo te ostatke paganizma zato što oni nisu htjeli da prihvate. Tako da, ako napravimo tu paralelu, moglo je da se desi i slično nešto na ovom prostoru. Tako da zapravo je, ne bi bilo suvišno reći da je srpski narod i preko prihvatanjem hrišćanstva izborio sopstveni opstanak. S druge strane, ako ste ušli već u taj hrišćanski poredak, taj civilizacijski, vi onda imate određene benefite kod znatno moćnih vladara, pre svega romerskog cara ili rimskog papi ili nekog drugog vladara, zato što pripadate istoj veri. I u borbi sa suparnicima, recimo, vi možete da tražite određenu pomoć. Dakle, Acina knjiga je i u formalnom smislu, ali naravno i u sadržinskom, naišla na nepodeljene simpatije naše komisije. Šta više, u prvom roku rukopis je bio tek do pola gotov, međutim, prepoznali smo značaj, novinu, trud, originalnost jednostavno. I eto, njega, znači, kao našeg jednog, da kažem, ekskluzivca i eto jednog, nadam se, lepog dela. Ja nisam po struci etnograf, ali me naravno mnogo toga zanima. Čitao sam i nešto od Bojana Jovanovića i profesora Zečevića i da sad ne nabrajam Tihomira Đorđevića, naš narodni život i običaj, i Simu Trojanovića i tako. Naravno, ovde je od presudne važnosti taj originalni doprinos. Terensko, u skromnim mogućnostima naravno, autorovima, taj terenski rad, uzimanje ovaj materijala od kazivača, eto, sve je to doprinelo da se ova knjiga nađe u našem izdavačkom programu. A kao što ste navikli, svakog dana Dom kulture organizuje nagradnu igru za najsrećnije posetioce ovogodišnjeg salona knjige i grafike i ovoga puta izvučene su nagrade za najsrećnije dnevne posetioce. Ukoliko danas niste dobili nagradu, naravno ne treba da gubite veru, s obzirom da poslednjeg dana biće organizovano i centralno izvlačenje gde će biti podeljene i glavne nagrade. I večeras na 20. salonu knjige i grafike izvlačimo dnevne nagrade ili večernje nagrade. Danas ćemo izvući pet vaučera. Dobitnik prvog vaučera je... Danica Kostić, broj telefona 064833. Drugi vaučer od 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike dobija... Milica Petrović, broj telefona 060-0338. Treći vaučer od 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike dobija. Ekonomska škola. S obzirom da škole ne dolaze organizovano na sajam, a ekonomska škola je kupila karte, dogovorili smo se sa direktorom ekonomske škole da se te karte ubace, tako da je ova nagrada za ekonomsku školu. Naredni vaučer od 1000 dinara dobija. Anita Jocev, broj telefona 065-320. I poslednji vaučer od 1000 dinara za kupovinu knjiga na 20. salonu knjige i grafike dobija.
Luka Dimitrijević, broj telefona 061300. Pozivamo dobitnike da dođu ovde na Salonu knjige i grafike kako bi uzeli svoje vaučere i kako bi mogli da kupe knjige dok traje Salon knjige i grafike. A Miloš Petković bio je jedna od centralnih figura ovogodišnjeg Salona knjige i grafike s obzirom da je on bio zadužen i za druženje sa decom. Kao što i sami znate, dakle, osnovne škole i srednje škole u našem gradu trenutno ne rade, produžen je zimski raspust, ali organizatori Dom kulture odlučuje da ipak organizuje na 20. Salonu knjige i grafike druženje sa decom, pa je tako Miloš Petković danas predstavio svoje delo Patuljci i vile. Poprilično interesantno je bilo, bilo je dosta dece uprkos, kažem, činjenici da vlada grip u Pirotu, ali pogledajte i kako je sve to izgledalo. Dečiji dani na Salonu knjige i grafike u znaku su druženja najmlađih sa piscima koji za njih i stvaraju. Avanture Patuljka, koji voli da čita i vile sa jednim krilom, likova iz pera Miloša Petkovića, smeštene su na poznatim lokalitetima na jugoistoku Srbije, pa čitanjem ovih knjiga mališani mogu bolje upoznati i svoju zemlju. Njih dvoje će u toj priči kroz četirigodišnja doba zaista postati heroje epskih razmera, čime sam ja hteo da kažem, zapravo da poručim svima da nekad, iako nam se na prvu loptu čini da je neko možda čudan ili drugačiji, da možda baš u toj njegovoj različitosti leži neka jedinstvenost i posebnost, i verujem da to može da obodri neku decu koja su možda u takvoj situaciji. Deca uglavnom, kaže, traže informaciju više od onih koje mogu pročitati među koricama. Oni prosto žele da čuju nešto što neće možda naći u knjizi, što sam ja koristio kao neku građu za pisanje u onom istraživačkom delu pisanja. I ono što me posebno raduje, dešava se sa tim knjigama prosto od kad su izašle, je da postoji interakcija između roditelja i dece, što mislim da je jako dragoceno, gde roditelji čitaju svoji deci, deca uzvratno postavljaju stotine i stotine pitanja. Petković ističe važnost vizualizacije dela za decu. Ilustracije za ove knjige radio je Piroćanac Igor Krstić. Promocija tetralogije Patuljci i vile samo je deo programa za najmlađe. Pirotski mališani, kažu, vole da čitaju. Volim da čitam knjige koje imaju u njih avanture zanimljive. I koja ti je omiljena knjiga? Najviše Teo sistrke. Sam knjiga mi je sada super. Najviše čitam knjige u kojima ima nekih avantura i dosta zanimljivih likova. Ja mnogo stvarno volim da čitam i na sajmu mi je odlično. Šta najviše čitaš? Pa sad sam počela da čitam priču jedne čarovne reke. Jesi li ti već član Pirotske biblioteke? Jesam. A članovi Pirotske biblioteke u okviru tradicionalne akcije ove ustanove tokom trajanja salona postaće i đaci prvaci. Ove godine imamo oko 383 đaka prvaka koje ćemo besplatno učlaniti u biblioteku. Pored toga, mi svake godine organizujemo i druženje prvaka sa piscima. Trudimo se da svake godine bude što kreativnije, da deca što više čuju i o biblioteci i o knjigama i da kasnije budu naši aktivni članovi. Jel' jesu? Jesu, naravno. Mislim da na dečjem odeljenju najviše imamo upravo i prvake koji kasnije tu i ostaju, upravo iz razloga što svake godine organizujemo i čitalačku značku od prvog do sedmog razreda. Jubilarni 20. Salon knjige i grafike traje do 21. februara. Učestvuje 30 izdavačkih kuća. A centralna promocija večeras na petom danu Salona knjige i grafike bila je posvećena također Milošu Petkoviću. Usnuli zmajevi je roman koji on objavio u izdanju izdavačke kuće Laguna. Sa njim je večeras na promociji bio Igor Krstić, dobro poznat, pretpostavljam, Piroćancima, jedan od najboljih grafičkih dizajnera u našoj zemlji, čovjek koji je poreklom Piroćanac, a nažalost bilo je predviđeno i da Aca Celtic, čovjek koji je koautor ove knjige, bude zajedno sa njim, međutim zbog porodičnih problema on nažalost nije bio tu, ali je bilo poprilično interesantno, pa ćete moći da vidite kako je sve to izgledalo i kako izgleda epska fantastika kada se o njoj priča na staroslovenski način. Dobro večer.
veče i dobrodošli na još jednu promociju na jubilarnom 20. salonu knjige i grafike. Dakle, ja insistiram na tome da je ovo 20. jubilarni sajam knjige i grafike, s obzirom da i sam organizator želi da pokaže da kontinuitet koji postoji već ovih dugih 20 godina u našem gradu okuplja ljubitelje knjiga. Ovo nije bez razloga, s obzirom da večeras razgovaramo o romanu Usnuli zmajevi, koji su zajedno Miloš Petković i popularni Aca Seltek, mogu tako Miloše da nazovem, uradili zajedno sa ilustratorom iz Pirota Igorom Krstićem. Insistiram na tome da postoji kontinuitet, s obzirom da od samog početka stvaranja dijela, kada je Miloš Petković počeo da se bavi književnošću, njegovo stvaralaštvo je predstavljeno i u Pirotu, ovo je već tvoja treća promocija, ako se ne varam. Da, jeste. Kako ti se čini sada posle ovih? Pa ja bih rekao... Prvi put si došao pre 5-6, pa potom... Pre 8, izvini. Da, pre svega pozdravio bih publiku i izrazio zaista veliko zadovoljstvo da sam ponovo tu. A apropo tvojeg komentara da sam treći put tu, kažu da je prvi put obično slučajno, drugi put bude repriza, treći put već postane tradicija, tako da ajde da kažemo da je ovo moj tradicionalni dolazak na Pirotski sajam i zaista jedna jubilarna godina za mene, a knjiga kao što si pomenuo, zaista su se tu sklopile neke sjajne kockice, slobodno mogu tako da kažem, s obzirom da je Igor ilustrovao knjigu, a svi znaju da smo mi pre svega jako dobri prijatelji. Aca Seltek je moj jedan od omiljenih domaćih muzičara iz detinjstva, jako peva na engleskom. Ne. Da, nema veze to, ali... Ali se bavite nekim sličnim stvarima, čini mi se. Apsolutno, da, i nije mala stvar, obzirom da je ova knjiga izašla i u jubilarnoj godini za Lagunu, jer je ovo 20 godina od osnivanja Lagune, a Laguna jeste najveća izdavačka kuća na našim prostorima, jedno ovako, ajde da kažemo, luksuzno izdanje, zaista je nešto što je učinilo da Usnuli zmajevi od početka privuku veliku pažnju. Igora ćemo sačuvati za malo kasnije, s obzirom da je zamolio da priča malo manje, jer pre svega njegova oblast delovanja je malo drugačija. On se bavi zaista potpuno genijalnim ilustracijama koje možete naći i u ovoj knjizi, ali vi ste počeli da sarađujete još oko nekih tvojih prvih dela. Da, sećam se, bio je kraj 2007. godine u Nišu, moja prva knjiga Vukovi sudbine, naslovnica, mapa i nekoliko ilustracija koje su dočarale neke scene iz moje prve knjige. Znači, eto, jedan dugi niz godina da smo i prijatelji i da sarađujemo ne samo sad oko ove knjige i mojih tih prvih knjiga, već i u Pčelici sa serijalom koji je jutros promovisan ovde na Pirotskom sajmu, tako da verujem da će to se nastavi i u narednim godinama. E sad da počnemo da pričamo zapravo i o čitavoj ovoj priči. Ti si počeo da se baviš, pardon, epskom fantastikom u trenutku kada to možda i nije bilo jako popularno i u Srbiji, pa boga mi i u svetu. To tvoje prve knjige su i pre objavljivanja filmova Gospodar prstenova, pa sada i čuvene serije Games of Thrones ili Igra prestola. Otkud to neko tvoje interesovanje? Pa ja mislim da to seže od tih nekih prvih knjiga koje su mi pale šaka kad sam bio baš mlad. Verujem da će neki u publici da se sete, od domaćih autora je to bila knjiga Patuljak iz zaboravljene zemlje Ahmeda Hromadžića, meni jako draga knjiga, koja mi je na neki način obeležila detinjstvo, a s druge strane, od stranih autora, to je bila Beskrajna priča Michaela Endea, kasnije se pojavio i film, da. To su možda moji, ajde da kažem, prva čitalačka iskustva i prvi susreti sa epskom fantastikom. Tako da, kada se rodila želja za pisanjem, prosto je negde bilo najočekivanije, ajde da tako kažem, da ću i sam da se oprobam u pisanju priča koje će biti svrstane
u taj žanar, a epska fantastika, ja se šalim pa kažem, ona ima za razliku od drugih žanrova tu jednu, taj jedan neverovatan moment, a to je da kod nje nikad nije izlizano reći da je ona za sve uzraste, ono, od 7 do 99, prosto ona je za decu, mlade i one koji se tako osjećaju, svi oni koji imaju tog Petra Pana u sebi, ovaj, oni se vrlo rado okreću ovakvim pričama, a opet svako od nas nekad poželi da se vrati u detinjstvo, kao Leon Vert iz Malog princa, da. Svi smo nekad bili deca, a ove knjige prosto vraćaju u detinjstvo, imaju tu moć. Mislim da je zato epska fantastika pre svega tako popularna. Igore, kada se priča o ilustraciji epske fantastike, čini mi se da postoji priča o nekim ljudima koji su postavili zaista ozbiljne okvire postavljanja tog nekog grafičkog nivoa, kako se predstavlja čitava ta priča. Ti si jedan od retkih ljudi, moram da pomenem i Dražena Kovačevića, koji takođe ima veze sa Pirotom i koji se bavio epskom fantastikom, ali ono što ti radiš je zaista na neki način, možda i meni barem kao laiku za slikarstvo, potpuno fascinantno. Koliko je teško predstaviti vizije nekog čoveka koje nisu stvarne, ali koliko je teško predstaviti ih u jednoj slici? Oj, pa, pre svega dobro večer svima. Pa, ne bi ja mogao da okarakterišem da je bilo šta tu teško, pošto ja zaista volim da crtam, da ilustrujem te stvari i u tom opsegu ilustracije koje radi, meni to dođe kao neka vrlo inspirativna i zanimljiva tema. Sve te neke bajkovite priče su, ajde da kažem, daju dosta slobode umetniku. Čak bi mogao da kažem da i više volim one mračne likove, mračne svetove, ne znam zbog čega, pošto u stvarnom životu sam izuzetno moralan lik, a nekako me vizualno privlače, eto, predstave tih... Ta neka suprotnost. Pa da, nema tu nekog logičnog objašnjenja. Sa Milošem, kao što si pomenuo, sarađujem već dugi niz godina, tako da jako dobro znam kako razmišlja, mislim i kroz razgovor i kroz mailove i poruke, jako brzo vizualizujem šta treba da se uradi. Sad je tu ušao Jaca Celtic kao koautor, oni su zajedno radili na tekstu, uglavnom je meni Miloš prenosio šta su dogovorili. Ceo taj proces u suštini išao u početku jako brzo, da bi na kraju, eto, i kroz to uredništvo, kroz prvu, drugu, treću ruku, stvari su se neke menjale. U principu, jako kreativan proces, čak i tu Laguna kao jaka izdavačka kuća, malo ispeglila to da možda bude još na boljem nivou. Što se tiče umetničke slobode, ja sam to imao, mogu reći, odrešene ruke. Jer smo mi dobili od Lagune zeleno svetlo za... Uradili smo probni deo, probne ilustracije i dobili smo zeleno svetlo, tako da smo maltene celu knjigu uradili sami i tek na kraju smo, eto, u kontaktu sa urednikom prepravljali i dorađivali neke stvari. Što se i tiče i tehnike, uglavnom sada radim digitalno. Ovde sam, eto, dao sebi oduška par ilustracija, sam radio i ulje na platnu i jedna ilustracija u akvarelu. Tako da, u principu, vizualno sve to lepo se uklapa, ne znam da li se primećuje razlika. Da, Miloš, ono što je meni jako interesantno, kada bih pravio paralelu sa nekim dijelima koje su objavljena i na zapadu, i pre svega koja je objavila vaša izdavačka kuća Laguna, jedino poređenje koje bih ja mogao na neki način da nađem, da neko ko radi sličnu stvar kao ti, to jeste Neil Gaiman, koji kroz Nebesku prašinu i kroz neke određene druge knjige pokušava da predstavite neke svoje vizije. Hvala ti za to poređenje. Neil Gaiman definitivno jeste kralj mašte, ja bih to mogu da kažem ovako intimno, zaista jedan od dražih autora.
Moguće da je to i zbog tog momenta, upravo zbog ovih ilustracija, jer i njegove knjige su obično propraćene. Da, mislim da je onaj Chris Riddle radi njegove ilustracije za njegove knjige, za recimo moj prvi susret s tim ilustracijama je bio u njegovoj knjizi, knjiga o groblju koju isto objavila Laguna. S tim što mi ovde imamo jedan moment koji, ja ne znam koliko bi sad on bio interesantan ljudima u inostranstvu, ali ljudima sa naših prostora definitivno jeste to privuklo pažnju, to je vezano za slovensku mitologiju. To je taj moment da ovde prosto, time se najviše bavio Aca Celtic. Ja sam se možda malo više bavio gradnjom likova, hteli smo da stvorimo neke likove koji njihove spoljašnje osobine, njihove unutrašnje osobine, njihove navike, da prosto kada smo stvarali glavne protagoniste ove priče, zajedno sa tim staroslovenskim božanstvima kojima smo dali neke onako i ljudske osobine da prosto budu realističniji u priči, ja sam se bavio i geografijom. Radnja romana se uglavnom dešava u ovoj prvoj knjizi na prostoru jugoistočne Srbije u neka pradavna vremena kad su zmajevi spavali. Aca se bavio običajima. Ima nekih, ja mislim, ako se dobro sećam, 50-ak običaja koji se vezuju za našu mitologiju. Ima nekih vrlo interesantnih priča, naravno ima tu stvari oko kojih sam i ja podjednako učestvovao kao i on, ali čini mi se da smo onako jako dobro podelili uloge. To su sve običaji koji su nama veoma bliski. Za neke i ne znamo otkud nam tu, to je ono što kažu kolektivno nesvesno, zašto neko, kako Aca voli da kaže, zašto neko preskače prag, zašto neko vezuje negde crveni konac, zašto neko kaže daj Bože, misleći možda i na daj Boga, nije ni svestan toga. Prosto tu su neke stvari koje su deo našeg naroda, deo naše mitologije, koja je jedinstvena po tome što ti običaji žive i dan danas, i mi ih primenjujemo i dan danas u svakodnevnom životu. A koliko je zapravo deo to neke tvoje mašte, a zapravo istraživanje tih nekih slovenske mitologije, kao si ti sam rekao, Robert Graves je od Zlatne grane napravio jedno apsolutno remek delo. Pretpostavljam da si pratio sve to i koliko si to... Pa da, ima, zaista smo se zabavili, ajde da kažem, a to je negde i preduslov da će sutradan potencijalni čitaoci da se zabave, prosto taj istraživački deo pisanja, čitali smo dosta literature, nešto smo čitali ranije, to su te poznate knjige naših etnologa, Oča Ikanovića, Sretena Petrovića, mnogih autora koji će biti navedeni, s obzirom da će ovo biti serijal, mi imamo neku ideju da u poslednjoj knjizi ono kompletnu bibliografiju te literature koju smo koristili, jer neko će možda preko ovih knjiga da uđe u tu priču, u taj svet, a kasnije ukoliko želi da sazna nešto više, moći da posegne i za tom literaturom koju smo Aca i ja koristili. Dodao bih samo da je ono što mene posebno raduje kod usnulih zmajeva, primetio sam da je čitaju i stariji i mlađi podjednako, ali da ima i interakcije, zato što roditelji čitaju svoji deci, a onda deca njima povratno sa... Tad se setimo otkud ona knjiga, hiljadu zašto, hiljadu zato, jer klinci prosto žele da vide, pitaju, oni znaju za Feniksa, recimo ne znaju za Žar pticu, ovde ima sjajna ilustracija koju Igor radio, Žar ptica, oni žele da saznaju još nešto, pa onda roditelji uđu preko Google-a pa im čitaju još po nešto o nekim mitskim bićima iz naše mitologije. Ta interakcija između roditelja i dece je dragocena i to je upravo ono čemu smo se i nadali kad smo pisali knjigu. Negde su i u Laguni istakli taj moment, zato što knjiga ipak zbog tih momenata ima taj neki drugi nivo, ima tu dubinu, znači gde može da se zagrebe ispod površine, gde su te neke pouke. I ja volim da kažem, ako bi morao da izvučem jednu pouku, znam koju bi Aca istakao u prvi plan, ja ću da istaknem nešto drugo. Glavni protagonisti priče su jedan staroslovenski ratnik koji se zove Vukman od Divljane, i Vila Kalina, koja se u fragmentima pominje u našoj mitologiji, Vila Izvorkinja. Iako je to jedan, kako je Igor rekao, mračan svet,
gde iz podzemnog sveta kulja taj neki mrakobes koji preti da se, ne znam, nadvije i nad rtnjem i da prosto tama preovlada u toj jednoj priči. Dvoje glavnih protagonista našeg romana, Vukman i Kalina, su krenuli u jedan pohod sa još nekim izabranim herojima. Prosto u tom svetu magije mislim da želimo da pokažemo da ipak ne postoji magija moćna od ljubavi. S tim što smo u ovoj knjizi to uradili vrlo stidljivo, jer ovo treba posmatrati kao samo početak jedne veće priče, i ono što me posebno raduje, naš urednik Srđan Krstić, koji je urednik posebnih izdanja Lagune, je upravo taj element ljubavi koji smo provukli kroz ovu priču, da upravo on misli da će to obeležiti i same nastavke, i da je zbog toga možda da će ove knjige biti na neki način posebne, jer u epskoj fantastici taj ljubavni motiv nije toliko u prvom planu, više je to neko zajedništvo, neka družina koja se bori zarad opšteg dobra, i kod nas ima tog momenta gde su naši likovi prosto spremni da žrtvuju svoje živote zarad drugih, a to u današnjem vremenu nije često. Živimo u nekom prljavom, difuznom vremenu gde ima dosta sebičluka, dosta tih nekih negativnih osobina je istaknuto u prvi plan. U ovakvim pričama se kriju pouke za one stare izgubljene vrednosti. Igore, koliko je teško kada svako ima u glavi neku viziju svih tih junaka i kako oni izgledaju, da ti budeš čovek kome je dato da njih vizualizuje, da ti njih predstaviš, s obzirom da su zaista ilustracije koje se nalaze u ovoj knjizi zaista odlične, koliko ti je to predstavljalo problem i da li si uopšte imao taj neki problem da to predstaviš na neki način? Opet, ne znam da bi mogo da kažem da sam imao neki problema, kod nekih stvari sam se trudio da to bude malo drugačije od nekih opštih predstava koje kruže, negde sam ispoštovao u principu taj neki generalni oblik. Stilski pristup je opet moj, malo jači i ozbiljniji. Generalno, eto sad sam se setio i kad su pitali Acu Celtika jednom kako ste vi, mislim, šta mu kažete, šta treba da uradi, on je rekao kao da to u suštini jedna vrsta umetnosti. Ako mu kažemo previše, on će da nacrta ono što mu kažemo. Ako mu kažemo premalo, onda će da previše da sebi slobodu. Tako da, u principu, to je neka mera šta reći ilustratoru, a da ne nametnu previše svoje mišljenje, a šta izbeći. U principu, mi smo tu knjigu radili u periodu možda od nekih 3 godine, tako da neko vreme sam radio na tome, pa na drugim projektima, onda sam se vraćao. Međutim, svaki put je bilo kao neki vid osveženja od mojih drugih poslova, tako da meni je taj projekat vrlo prijao, i sama ta neka, koautorstvo, jer ranije, kad smo počinjali, to su bili neki, naprimjer, Miloš napiše knjigu, pa onda ja na gotovu knjigu radim ilustraciju, ili, naprimjer, sad za ovaj moj posao neko radi tekst, i onda po završetku teksta ja dobijem prelom i opis ilustracija gde ja radim ilustraciju, dok kod ove knjige i kod Vila i Patuljaka, to je neki projekat koji smo, ajde kažem, zajedno započeli, razvijali, razmišljali u kom smeru, u kom obliku to treba da ide, onda tražili izdavača i uspjeli u tome, tako da mi to raduje što, evo, već smo stigli do stadijuma gde svoje neke projekte uspevamo da plasiramo skoro gotovo u obliku u komu smo hteli da to bude. Nije uvek izvodljivo da bude baš ono što sve mi zamislimo, ali mislim da idemo u dobrom pravcu. Ja bih dodao nešto apropo Igorove priče i pomenuo jednu anegdotu sa Beogradskog sajma, ali bi se pre svega vratio na taj moj početak, taj naš početak zajednički, koji, eto, dobrih 12 godina,
Ti si sam pomenuo da epska fantastika u tom trenutku nije bila, bog zna koliko, popularna kod nas. Čak je, čini mi se, tad još u tragovima naučna fantastika dominirala. Znam kad sam pričao sa nekim starim... Čak ugasio se znak Sagitija, mislim, u tom trenutku, u tom periodu nije izlazio. Da, da, mislim da je to bilo baš, pa baš, da, baš u tom periodu. Da, da, sigurno. Epska fantastika je iz godine u godinu, iz mnogo razloga, ne bih nabrajao, postajala sve popularnija i popularnija i na zapadu i kod nas i svugde u svetu, ali da mi je neko rekao pre 10-12 godina da bi jednu ovakvu knjigu mogla da objavi izdavačka kuća kao što je Laguna u tvrdom povezu. Najveća srpska kuća. Da, sa ne znam, mislim da ima 33 ilustracije u boju, od kojih su neke duplerice, znači ono preko dve strane i to, i da će tiraž biti početni tiraž 3000 primeraka. Tad, da bi je neko rekao, ja bih rekao to je epska fantastika. To je to što se tiče današnjeg izdanja Hronike 20. salona knjige i grafike. Sutra jedna zaista jako, jako interesantna promocija. Na ovom mestu bit će Peca Popović, jedan od zaista najznačajnijih autora koji se ikada bavio pop kulturom. Čovek koji je promenio mišljenje mnogim ljudima kada je u pitanju shvatanje savremene umetnosti. Biće jako interesantno, biće ovde i muzika, tako da poziv da i sutra od 18 časova posetite salon knjige i grafike, biti rock'n'roll Peca Popović i budete i ovde, a naravno pratite i Hroniku 20. salona knjige i grafike na regionalnoj televiziji Pirot. Prijetno!